krava tvoja, Irma? Moje, moje, moje. Ovo je za šporet, je moje. Što uopšte? Oko Viljuške vrta? Ona kaže da si ti kao to utripovao se. Brate, sedela, onda uzela Viljušku i stavila u rukav, razumeš? I ja gledam šta radi, gleda, razumeš? I sama, ja rekao, ćete voziti? Ne, kao sam ti, gledam šta radi, jer jedva mi dala Viljušku. Budi ti sretna, pošto ti roditelji kući živi zdravi. Zašto sam ja... Ja sam to nju pitao sinoć. Znaš, ako je istina to... A napolje kad izašla rekla kako sam je ja dao Viljušku, razumiješ? A ja sam nju tu pitao sinoć, da je to za Viljušku. Ona kaže kako htjela kao da skine acetonom. Ma zašto bre, zašto kad imamo Viljuške pusti to? A napolju kad je otišla rekla da sam je ja dao Viljušku. Pa što si rekli napad, misliš da si ogovorila nešto? Šta? Da ne radi to šta? Da si zbog tog izvedla? Pa na razgovor išlo, da. Zašto sam ja njoj rekao da sam ja sanjao? Da sam njoj pričao da sam ja sanjao to. Da ona ušla ovdje, vratila se i da je htjela mene Viljuškom u gosti. Pa to znači htjela je da zajebala, brate, ne pravi budalo od mene, razumeš, ja ništa nisam pogrešno video. Da, ali ti s mene isprepadao, nije me valjda namjerno htjela ubost, stvarno. Pa ja ništa pogrešno nisam video, razumeš, jer ja ne znam kako diš. Da, nije me valjda stvarno htjela ubost. Ne znam. Jer uče nije bio, preključe nije dobro, umorna je. Smeje se onako bez veze, razumeš. Ujeda me, a to radi samo kad je umorna, razumeš. Tako se smeje, ne može se da iskontrolišiš i da ostalo, razumeš. I što ti je vidio da stavlja u rukav, jel? Da. Ok, imala se tu sa mnom, nije tjela mi da. Možda je htjela da se zajeba, razumeš, ali ja neću da dozvolim tako, razumiješ, da sebe ugrožava. Ne, dobro je s tvoje strane što si tako odreagovao. Razumiješ, normalno. Jer nije dobro bila. Video sam da juče nije bila dobro. Tačno znam kad je dobro.